Teresita na tým ono video, kto ste môžete do videa, obklúžený s mojou vodom, čo značí, daj tam odkaz, kde neči otiči po ňu. I znači na moru smo, mislim uvek smo na moru, snimat ćemo videe, ronit ćemo, istraživat ćemo, malo ćemo stir. I otmuhte do kraja videa da vidite šta slijedi, ćao! Znači ljudi, sad smo skontali da imamo još nešto zanimljivo da ubacimo i sad ćemo još nešto da ubacimo. Neke lude makazice ćemo da radimo i ostalo, evo jednih. Sada ćemo da vidimo da li će Gaga uspjeti da to uradi. Znači ja trebam da mu ubacim ovu loptu. Ložim te! Bože, sve čovjek se pita šta je ovdje. Ajmo! Čekaj! Ajde, dođe! Ajde, ovdje! Evo! Može! Tre! Dva! Tri! Two! One! Go! I Gaga nije uspio, dobro. Idemo sad da snimamo još. Evo ga. I sad, znači, gledajte majstora na kazica. Daj još jednom! A daj još jednom! Daj da ti naba! Baci još jednom, ajde! Baci da ti nabaci! Jednom maka to. Idemo daj. Sve to. Ajde. Ajde. Ajde, bra. Evo nas na plažitis. Sad ćemo malo da šutistis. Inače ovo je petica pa ne mogu jako da šutnem, ali nema veze. Ja ti ga šutiram. Obogam! Pada kamera. Daj, daj mi to. Ne. Ne, moj drago, ne. Ne bi. Nemoj prilazi. Dobro, ne. Sad ćemo mi, pošto nam je to rekao, sad ćemo mi da mu zabusimo golčinu. Ara, jesi spreman? Nja! Fuck! Fuck! Ipak mo ni... Ipak mo... Nismo mu dali gol, ali sad ćemo da mu odbranimo. O, idemo, to je taj golman. Može! Sad ćemo da mu damo gol. Ej, jebi ga. Fuck. Fuck, fuck, fuck. You son of the bitch. Sad ćemo malo. Dao mi je gol, ali ja ne bih rekao da je gol. Kamera je malo zaronila, sad ćemo mi zajedno sa kamerom. Jesam. Dobro je. Jeste. Kako? Sad ćemo mi da ga nabušimo, ljudi. You son of the bitch! Mmm, ću kaj je? Fuck!
mama. Ne mogu, gdje je te? A tako je bio dobar. Bio je dobar šut. Neću još. Dobro, ajde. A dobro je. To je to. Ajde, dobro je. You son of the bitch. To je to. Ajde. Nej. Motherfucker. Sad ćemo mi da vidim da bušimo vam. To nije bilo, ali nema veze, nije loše. Šta radi ova mala? Ajde! Odbrana! Kako sam samo dobar goalkeeper. Igrač. O, da li je to gol? Bum, bum! Naravno, zabušili smo mu gol sa 50 metara, 150 metara. U stvari, a on nama neće. O, fuck! Ne! I on brani nogo, majstore. Da li će Dragan mi uspjeti dati gol? Vidjet ćemo pod vodom. Šalim se, naravno. Aj! A, šta je? Daću ti. Ne! Fak. Sada stupa Dragan Pakaški. Sad ćemo da vidimo. Evo idemo malo pod vodu. Pa i ne treba kej za njih. Treba, kako? Ne postoji njoj kej. Jel pravo, Vavi? Dragan ide. Vasilij je spreman. Dragan se priprema, ide. Ide direkt u gol, evo ja vam kažem. Hajde! Može!
ja sam rekao, možda ćemo se malo da ronimo. Pa se vidimo. Snima. Memorial ovo. Pa šta? Pa memorial. Pa snima. Aha, evo. Okay. Idemo sada pod vodu malo. Inače idemo da istražujemo. Idemo dalje. Brzo mi nestaje vazduha. Sada će Vasilije, evo ja još sekund. Evo još jedan. Nadam se da ste vidjeli ribu. Pokazat ću još jednom, ako mogu. Bila u kadru, sada ide Vasilije. Čekaj, ne bila nije. Eto, kreći. Evo ne, sad sam ja na redu. Nadam se da će se ispod vode lepo vidjeti. Sad sam ovo. Možda je malo mutno. Evo idemo. Stavi preko nosa. Neću, pa ne mogu da dišem. Pa ne treba, ne trebaš da dišeš. Ma pusti me. Da je voća se. Jo. Jel ti ušla voda? Aha. Pa ja ti kažem, moraš preko nosa. Son of the bitch, drži. Idemo, idemo, još! Okay. Idemo sad do neke stene. Vidio sam raka! Probaj ono ko vratu da iđu. Bez svetke. Sad ćemo još... Sada sam ja na redu. Misti na redu. Sad ćemo nešto specially da radimo. Idemo do pedaline. Mi smo provalici bum! Tu je neki... Da čakamo! Idemo još! Idemo do plića! Sad. Idemo. 3, 4, stop! Stoj! Tan, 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 tan! Ne, ne, setki, setki. Moramo da ga by the way. Живу.
sad ovo, gledaj. Samo čekaj. Gledaj sad ovo. Kako nema? Nema, gajbo, pusti. Izgleda da je potonulo. Sada je opet red na traku. Ajme, nabaci na matašice. Evo. Evo ga, Steve-a. Tu sam ja. Da li ovo mogu ti? Sad ću vam malo da mi... Ide malo ja da rodim, pa ću voda. Ajde, idemo. Idemo još jedan. Drugi video challenge na moru. Radit ćemo zanimljive. Možda skokove. Ićemo uskoro u akvaparku Trebinje. To će biti jedan poseban video. Zato imam ovu kamericu lepu. I idemo dalje. Telefon imam novi. Obavezno gledajte taj video. Znači, od opora mi je telefon i mogu da se slikavam tamo i biti super. Postavit ćemo na Instagram. Aj, moj prvi video. Ogledaj kako. Ćao. Idemo do pedaline sada. I sad vidi kakva je unutra. Subscribe, znači bacite obavezno subscribe i to mi vidimo se.